Najpre želim ispred opštine Pirot da pozdravim drage goste iz Apatinske pivare i da se zahvalim na donaciji koju su dali u smislu uređenja dela prostora ovde na Planinarskom domu. Zašto Planinarski dom? To je jedno omiljeno izletište Piroćanaca, udaljeno od grada na svega nekoliko kilometara. Jako brzo se dolazi i opština Pirot je u prethodnih nekoliko godina učinila mnogo kako bi ovaj prostor oplemenila i učinila ga pristupačnijim našim sugrađanima. Ono što smo pre svega radili jeste da omogućimo bavljanje nekim zimskim sportovima, kao što je skijanje u zimskim mesecima. U tom smislu mi smo prethodnih nekoliko godina uradili jednu ski stazu, stavili novu žičaru. Prošle godine smo napravili rezervoar za vodu, kupili ratrak, kupili topove za veštačko osneženje. Tako da sada imamo mogućnost da nekih 3 meseca u toku zime imamo mogućnost skijanja, a izgradnjom ovih objekata prostor je zaista oplemenjen i imaće mogućnost naši sugrađani da dođu i u toku leta da sede ovde, pošto je ovde jedno od omiljenih izletišta. Ja se zahvaljujem Apatinskoj pivari kao društveno odgovornoj kompaniji sa kojom smo ušli u realizaciju ovog projekta. Nadam se da ćemo u budućnosti sarađivati opet, a zahvalio bi se i Tigru koji je vlasnik ovo zemljište i koji nam je zemljište ustupio kako bismo na njemu mogli da postavimo ove objekte. Vidim da je vreme nije bilo baš naklonjeno realizaciji ovog projekta, ali mislim da su volonteri i oni koji su radili ovde bili zaista nadahnuti s obzirom da su imali jako lepo društvo. Hvala.